Ćao svima, kao što već znate, kursevi su izbačeni. Bilo nam je jako zabavno dok smo snimali, jako teško, jako dugo je trajao čitav projekat. Ovim putem želim da se zahvalim svima koji su učestvovali i nadam se da ćete uživati u nekim od naših zabavnih trenutaka. I dobro jutro, 4:30 je. Kako bi se našao? Ma sve u redu? Ajde, jedna vežba, ljudi, gotovi. Pet sati snimanja.
lokacija, ovo snimanje ovog prelepog ambijenta je obećano da će trajati samo sat i po vremena zahvaljujući jedinom sertifikovanom treneru za mikroizraze i govor tela i naravno ušli smo u 6. sat.